Kako je vaš sin, kako podnosi sve ovo, da li ide u školu, na fakultet? Ovo pitam da bih vas posle pitao i za Mihajla. Da, pa moj sin se bori, on sad ide u treći razred gimnazije, koristimo uslugu ličnog pratioca, organizujemo se to oko prevoza, prostor gimnazije je srećno prilagođen, u smislu da postoji lift, postoje rampe, tako da smo mi u krajnjoj liniji, mi smo i birali školu i prema njegovim afinitetima, ali školu koja je prilagođena, da kažem, osobama sa invaliditetom, tako da sa te strane, za sada, da kažem, on redovno prati nastavu, ali svesni smo da postoje veliki izazovi, da u velikom broju gradova u Srbiji, nažalost, ni osnovne škole, a kamoli, da kažem, te srednje škole nisu prilagođene i da onda deca, da kažem, ili pohađaju, da kažem, online ili, da kažem, u nekim uslovima koji nisu, ne možemo baš nazvati redovnim školovanjem. Ono što je dobro, grad je obezbedio, Mihajlo živi u jednom obližnjem selu, tako da je grad obezbedio prevoz do škole. Šta vi savjetujete Mihajlu? Hrana, lekovi? Ana se konsultuje sa vama, ali šta savjetujete kao otac koji ima dete? Pa ja sam već imao prilike da više puta razgovaram sa Mihajlovom majkom i mislim da je ona to svesna. Ono što je najbitnije, znači da ishrana bude prilagođena. Terapija kortikosteroidima je obavezna, s tim što ona povlači za sobom, da kažem, te neke nus pojave. Ono što je bitno, da se, da kažem, kako dečak već postaje stariji, potrebno je određeni broj lekarskih pregleda vršiti na godinu dana. Znači, bilo da je u pitanju pregled kod neurologa, bilo pregled kod kardiologa, pulmologa, endokrinologa, u slučaju, da kažem, opet da dolazi do skraćivanja ahilove tetive, onda je neophodno, da kažem, i pregled kod ortopeda. Tako da, to je nešto što je neophodno, znači da se ti pregledi na godišnjem nivou sprovode i da se terapije koja se dobije, znači pre svega kortikosteroidi, pa tu su i dodatni suplementi, takođe jako je bitno svakodnevno da se radi, da kažem, fizikalna terapija, bilo od strane stručnog lica ili bilo, ako ne može uvek da se obezbedi stručno lice, postoje vežbe koje se nalaze na sajtu našeg udruženja koje mogu i sami roditelji da rade sa dečakom, tako da su to neke osnovne stvari koje, da kažem, treba svaka porodica da se pridržava. Banja? Odlazak u banju? Banja. Da, što se toga tiče, naravno, to o trošku fonda moguće je da se jednom godišnje ide u banju na 21 dan i naravno, mislim, treba pokušati koliko to mogućnosti dozvoljavaju ako u smislu da se dete vodi na bazen, znači da se bilo bazen, bilo ona hipoterapija sa konjima, znači ako postoji negde mogućnost da neko, znači to su sve neke stvari koje dodatno pomažu i to su neke dodatne vežbe koje omogućavaju našim dečacima da kažem, odložimo te posledice razvoja bolesti. Ajde, to sad u detalje ulazim. Mi imamo ovde bazen i za ovu manju decu. Temperatura vode, uslovi ili ne? Pa, da vam kažem, jeste, važno je, ovi dečaci imaju slabiju cirkulaciju i oni su jako osetljivi na hladniju vodu i uopšte na hladnije vreme. Tako da, ako voda u bazenu nije baš, da kažem, sasvim topla, onda bi čak bilo i kontraproduktivno da oni idu na bazen jer bi mogli da dobiju grčeve. Tako da to je problem, da vam kažem, čak i u Beogradu vi imate dosta bazena, ali veliki broj njih nije prilagođen za osobe s invaliditetom. Tako da čak i ako vam temperatura vode je odgovarajuća, ako pristup nemate, onda vam je to apsolutno, taj bazen ne možete da koristite. Gospodine Žikiću, mnogo vam hvala. Čućemo se, Bože zdravlje, za nekih mesec dana ponovo. Ne.
hvala i vama, hvala vam što govorite i o našim dečacima i ja zaista verujem da ćemo u narednom razgovoru imati mnogo boljih vesti. Neka Bog da, hvala lepo, hvala, pozdrav. Svako dobro.